A, zašto snima na televiziji? Kad će to biti? Ja mislim jedan da radi, jedan. Dobar dan, je sve u redu? Drže, ja mislim da je dure. Poštovani gledalci, u ovim teškim vremenima veoma je teško naći vremena, naći prostora za pročitati neku knjigu, neko dobro štivo. Međutim, mi ćemo napraviti jednu kraću anketu sa građanima grada Sarajeva da vidimo da li oni čitaju knjige i da li uopšte imaju vremena za literaturu uopšte. Evo jednog idealnog ličnosti, jedna idealna ličnost intelektualnog izgleda. Da li čitate knjige? Pa čitam, ja sam student. Pa sigurno ste čitali Immanuela Kanta, Kritiku čistog uma. Nisam pročito, imam je ja kod kuće, ali nisam je pročito baš eto tu slučajno. Ali gledao sam isto imeni film, možda to što pomoći. Drugo je film, mislim. Pa što, mogu ja reći, režija, kontemplacija, teozofija, ne geometrija. Ne treba nam to, knjiga nam treba, knjige, razumiješ? Geometrija možda. Ne, knjige nam trebaju, hvala velika. Hvala velika, o momak, stan, dobro je. Ruke poslane, mogu da se rukujem. Čitate. Čitam ponekad, samo baš ona slova, ono mi je žel nešta peh, nikako ne ide. Sa kvakom, pa onda sigurno niste čitali Anu Karenjinu. Anu Karenjinu. Da nije to možda ona što je voz na Iliđu sprčio? Nije. Pa kapljeva onaj voz, onaj... Nije, ništa. Žena mi bila, nije. Nije, oprostite. Eto vidite, poštovani gledalci, takava vam je situacija, veoma je teško naći vremena, naći prostora za pročitanje. Oprostite, gospođo, molim vas. Šećer stigu. Dobro, znam, vjerujem, samo jedno pitanje, čitate li knjige? Šećer vam stigu. Ama stante bajke, barem jel čitate? Ja. Jel bajke čitate? Ja. Bilo šta, na primjer, bajku o Vuku i tri prasića. Pa ja sam muslimanka. Oprostite, nemojte pogrešno, svašta. Eto, tako vam mislim. Oj, komšija, dobar dan. Dobar dan, kako ste komšija? Dobar dan, malo vas nije slabo čujem. Jel čitate knjige? Knjigu, ne znam. Ne, knjige, literaturu. Temperatura, evo pipne, dobar sam temperaturu, malo bubrezi, ali dobro je. Ne, knjige, temperaturu, djela, umjetnička, bogataš i siroma. Siroma, ja već dva mjeseca, kakvi dva, od maja mi penzije nismo primili, drug. Bili smo kod Žike, on haj vamo, haj tamo. Ništa, ne, nisam vas to pitao, ali nema veze, nisam vas to pitao, tako vam je pošto, dečko, molim te. Mene, nemoj care živio. Molim te, samo jedno pitanje, čitate li knjige? A čitam govno. A jeste li isto čitali knjiga, Crven ban jeste čitali? Čito, držao ga u ruci, care. E, hvala velika. Ja mi znam ovo dosta, jel? Ja ću sklušpa ti vidi.